Ćao, ja sam Đurđija, dolazim iz Zemuna, Stojančić, dolazim iz Zemuna i pevaću opet moju pesmu, ovaj put na engleskom, pošto sam rekla da ona bila jedina koju imam na srpskom, tako da nadam se da će vam se svidjeti ona. Samo da znaš, Đurđija, da se svađamo oko tebe. Stvarno? Da. Pa nemojte se svađati. Pa kaži, zašto? Ja bih volila da se oko mene svađaju. Hvala vam, ne, stvarno. Kao oko tebe. Nemojte se svađati, molim vas. Ne svađamo se. Evo, probaj da sedneš ovdje gdje smo ja ili Darko i da se ne svađaš, pa da vidiš kako. Ali to sve tebe ne treba da interesuje. Tebe treba, kao i nas, da interesuje samo tvoj nastup. Svađamo te jer te svi želimo u timu. Pa prva audicija mi je delovala kao san. Bukvalno kao da sam bila u nekom snu, da se to desilo i nastavila sam normalan život, otprilike. I onda danas mi je malo realnije. Malo mi je danas realnije, ali opet i dalje nestvarno. After 2 years and I lost my trace, crossing the streets near your home, hearing your name. And I remember crying on the bench, slipping in each other's hands, your eyes keeping me safe, hiding in the shadows again. Said you're so much pain, open up the champagne, 'cause she won. Pevala sam svoj na engleskom, ja većinski pišem na engleskom, jer i njima sam rekla nekako teže je pisati na maternjem kad ti emocija nekako bliža na svom jeziku. Lakše, ne znam, kad već slušaš stranu muziku, lakše nekako ubaciti se u to, barem ja smatram. Oh my baby, we didn't do nothing wrong, look at you, you look just like so long after so much wrong, I am gone. Samo od mene ima aplauz, a? Nećete? Hvala. Mama se ne sviđa, šta? Pa ja sam rekla, Opet sam udarila nešto, hvala. Hvala vam puno, stvarno. Đurđa, odlična si. Hvala vam. Mislim, baš sam uživao. Imaš... Ne smijem da uporedim te s nikom, pošto odmah će me da mi zamere, ali sa tim kojim želim da te uporedim su svetska imena. Znači imaš... Pa ukoliko to ima smisla što je ne bi uporedio. Izvini, tebi ako ima logike. Nemojte ljudi, opet ćemo vama umjesto njoj. Ajde, izvolite. Od mene, no, najveće da. Hvala vam puno. I pre nego što ti Nataša saopšti da si u njenom timu, pošto još uvijek nisi, da ti ja dam neke svoje impresije, mada su one slične kao i prošli put. Uživao sam, zatvorim oči, uživam, otvorim oči, uživam. Bukvalno me odvedeš u neki svoj svet u kom mi je prelepo da boravim. Mislim da bi u nekim svetskim talent showovima, ako se tako kaže, dogurala daleko, a mi smo jedan svetski talent show i ovdje ćeš da doguraš također daleko. Tako da od mene imaš veliko da, i baš se, ne znam, raduje me kad se pojaviš. Da, Relja je u pravu, ja bih te želela u svom timu, a znaš zašto? Zato što sam ja jako lenja osoba. Kako? Zato što sam ja jako lenja osoba, a s njom ne mora da se radi. Ne treba da se radi. Samo je pustiš. Razumeš? Vidimo se na finale. Kao dođi u decembru, šta? Ti nisi neko... Zašto bi mi uopšte probali sa tobom bez gitara? Mislim, ja ne vidim razlog zašto bi... To je ona, ali toliko autentična. Ovi koje se traže, pomoći će im da se nađu. Ali ona se pronašla. Vidimo se. Vidimo se, čao. Ćao, mnogo smo počeli da pričamo, ovo nije dobro. Srećna sam. Ja sam i gladna, tako da to mi je preča muka trenutno, ali sam presrećna i nadam se stvarno da ću moći radim s njima lepo i da će sve lepo proći. Sad ću da javim drugarima i opet idemo na pivo.